Dobar dan, dobrodošli. Danas pravimo kupu salatu. Baš jednostavno, nešto što ja obožavam. Čekam vas, šta da vam kažem više. Treba će nam so, biber, ulje i sirče po ukusu i naravno kupus. Prvo što ćemo da uradimo, to je da očistimo ove spoljne listove. Evo ovako. Sad treba da ga presećemo na pola. To će da uradi šef, pošto ja baš nemam toliko snage. I sada ćemo da ga presećemo. Sad ćemo da isečemo kupus. Ja ću da probam što sitnije mogu. Stavit ću činiju. Evo, kupus smo iseckali, sad možemo da dodamo soli, kao što sam rekla po ukusu. Idemo malo da ga izgnječimo, što bi rekli, ja to rukama, tako mi je lakše. Ja nisam ovu celu glavicu sekla, bilo bi mnogo stvarno, ali ću skuvati kupus od njega, to ćete vidjeti već u nekom narednom snimku. Znači, dobro ga snijećete rukama i kad to uradite, ostavite jedno 5 do 10 minuta da odstoji. Biće dobro. E, inače, što se tiče zašto prvo stavim soj, pusti malo da odstoji, to da bi ipak malo omekšao ovaj kupus, da ne bude onako tvrd. Probajte, vidjet ćete. Usput možete da probate da li vam je dovoljno slano, kao što ću ja sad uraditi. Meni jeste. Ništa, sad da ostavimo da nam stoji jedno 5 do 10 minuta. Prošlo je neki 5, 6, 7 minuta, ne mogu baš tačno da vam kažem. Dodat ćemo ulja, bibera. Znači, kao što sam vam rekla, probajte, ja uvijek tako dodajem pomalo da probam. Dodat ćemo malo, malo sirčica, nemojte da preterate, ne bude poslije prekiselo. Znači, opet dobro izmešamo. Probamo. Može još malo ulja. I još malo sirčica. Sad, pošto smo dobro izmešali, možemo da preručimo neku činiju koju ćemo kupus da služimo. Neka. I eto, nešto brzo, jedna salata od kupusa, vidjeli ste kako se to na brzinu napravi. Šta da vam kažem, mi ćemo se vidjeti vrlo uskoro. Pozdrav!